Nalazimo se u kafeu Pocrac na Savskom vencu. Sedim sa mojim bratom od tetke, inače najpoznatijim članom naše porodice, Aleksandrom Rankovićem, bivšim profesionalnim fudbalerom, a sada trenerom jednog od najstarijih fudbalskih klubova iz Rotterdama. Dobar dan. Dobar dan. Odlično najavo. Odlično. Reci mi, kako si ti počeo treniraš fudbal? Pa, iskreno, sasvim slučajno. Pa, ti znaš, u vreme kada smo mi odrastali, fudbal se igrao na ulici. Znači, ja nikada nisam imao nešto kao, sada moram da treniram u nekom klubu. Moj pokojni otac je isto igrao fudbal, naravno amaterski, i tako smo u našoj porodici stalno fudbal bio na prvom mestu. Ja sam prvo počeo da se bavim rukometom, iskreno. I onda jedan dan sasvim slučajno sam prolazio pored Sinđelića, Vojislava Ilića, koji totalno drugačije izgledao nego sada. I pitao, ušao unutra, pitao je mogu ja da treniram. I onda, kao što je to uvek tako bilo, prvo te baca na jedno šesti teren, tamo treniraš sa nekim početnicima, dok ne stekneš neki status da možeš da treniraš sa momcima koji već igraju utakmice. Znači, počeo si u Sinđeliću? Počeo sam u Sinđeliću, tu sam igrao za pionire Sinđelića sam igrao. Ja sam relativno kasno u principu da se bavim fudbalom, sa nekih 11 godina, što je u današnje vreme veoma, veoma kasno. Deca kreću u periodu od 6-7 godina. Tako da... Kako si ti došao u rad? Pa, u rad sam došao... Na poziv tadašnjeg direktora omladinske škole RAT, inače pokojnog Mlađe Mitrovića, koji je u principu otkrio većinu naših poznatih fudbalera, kao što je Taševski, Zoran Mirković, da ih ne nabrajam sve, koji su prošli fudbalsku školu RAT. Znači, ja sam u Sinđi bio možda nekih 6 meseci i tada sam prešao u mlađe kadete RAT-a. I od tada, znači od mlađih kadeta do prvog tima sam ostao u RAT-u. S koliko godina si potpisao prvi profesionalni ugovor? Sa 17 godina. 17 godina sam potpisao prvi ugovor, a sa 21 sam otišao u inostranstvo. Kakav je osjećaj bio igrati za RAT 90-ih godina? Pa, meni je bio fenomenalan. Znači, kao mlad momak, zaigrati za prvi tim RAT-a je... Ja, to je bilo, znači, ono, što kažu, dream come true. Za mene ništa drugo nije ni postalo u tom momentu. Najlepši osjećaj, znači, kada sam debitovao za RAT, ne sjećam se tačno koje to godine bilo i na kojoj utakmici, ali svaki moment proveden u prvom timu RAT-a je za mene bio sjajan. A kakav si odnos imao sa najozloglašenijim navijačima u našoj zemlji kao kapiten prvog tima? Pa, odličan odnos. Mislim, ne mogu ni da kažem da je to bio neki odnos. Mi se nismo družili. Ja se nisam družio sa navijačima RAT-a, ali naravno, svaku utakmicu su oni bili tu i imali smo njihovu podršku, ne samo ja, nego svi momci na terenu. Tako da, nikada nisam imao nikakav problem sa njima. Bile su čak neke situacije da u kafićima ili u... da me susretnu ili da me, ti znaš, odrastanje 90-ih, da su tu bile ozbiljne situacije, pogotovo ako se neko pogrešno pogleda ili ovo, imao situaciju da primjer, tadašnji navijači, jedno od vođe navijača RAT-a, ja sam mislio da su me pogrešili, bili sa nekim, kada su me gledali u nekom kafiću, i onda kada sam im prišao, rekao, izvinite, momci, da li se mi znamo, onda sam saznao da su navijači RAT-a i da imao sam taj neki respekt sa njihove strane. Tako da, ono, ja gde god sam igrao i koji god sam klubom imao, nikad nisam imao problema sa navijačima. Da li su to naši ili strani navijači. Kako je izgledao tvoj odlazak na internacionalnu fudbalsku scenu? Pa, vrlo brzo i vrlo, a ne mogu da kažem neočekivano, možda u tom momentu je za mene bilo neočekivano, zato što sam ja u tom momentu razgovarao sa dva naša najveća kluba ovde, sa Crvenom zvezdom i Partizanom. I bukvalno tadašnji direktor kluba, Ranko Stojić, koji je dugo godina vodio RAT,
me zvao i rekao, slušaj, sutra moramo da idemo za Holandiju, imamo pregovore sa fudbalskim klubom Vitesse. I ja sam, znači, u roku od dva dana završio ugovor sa Vitesom, vratio se ovde, pozdravio se sa mojima, uzeo stvari i ono, vrlo se to brzo odigralo, što u neku ruku možda i dobro bilo. Nisam imao taj veliki period adaptacije u tom klubu. A koliko si dugo igrao za Vitesse? 3 godine. Rankovic komt er als winnaar uit de voorschijn en scoort. En in de eerste, de beste, goede aanval van Vitesse. Nou ja, wat heet goede aanval? Na een kwartier voetbal levert de 1-0 voorsprong op voor de ploeg uit Arnhem. En dan ben ik naar ADO Den Haag en daar heb ik skoro 7 jaar gespeeld. Ben je kapitein in Den Haag, zoals je bent in ADO? Ja, ik ben. Bio sam kapitan u Hagu, u prvu Radu, ono, ja mislim da sam bio možda jedan od najmlađih kapitena u istoriji tog kluba sa 19 godina. I u Hagu sam bio kapitan, što je isto, ono, naravno, mislim, glupo i kliše, možda ti kažem da je to nevelika čast i stvarno jeste, jer imaš neki određeni status u slačionici, ne u klubu, ali više u slačionici, tako da... Imao sam tu sreću da budem u dva kluba kapitan. Kako su te Holanđani generalno prihvatili sa obzirom da si došao iz Srbije i u to vreme posle rata i da si igrao u Den Hagu, u gradu u kome se nalazi i Haški tribunal? Iskreno sjajno. Znači ja nikada, evo, ni dan danas živim u Holandiji, nikada nisam imao nikakve neprijatnosti zbog toga, pogotovo u Hagu kome sam dugo igrao, niti sam imao nekakva, da kažeš, pitanja ili novinarske neka pitanja u vezi Haškog tribunala ili u vezi naše političke scene. Znači, nikada. Dobro su te prihvatili, znači. Odlično. Znači, ne bi ostao gore da nisu. A kako si prešao iz uloge igrača u ulogu trenera? Pa ja sam se tada, to je 2011. bila, vratio u Partizan ovde. Tu sam bio 6 meseci i iskreno ti kažem, možda je to bilo i ključni moment kod mene da nastavim trenersku karijeru i da prestanem se bavim fudbalskom karijerom, jer posle toliko godina igranja u Holandiji, gde iskreno taj neki mentalni mir mi je totalno bio poremećen kada sam se vratio ovde, jer dolaziš u veliki klub, pritisak je nenormalan, možda čak nekad i preteran. To je uticalo ono znatno da ja kažem, ok, znači mora, ili ćeš da se baviš sada fudbalom još jedno, 2-3 godine da otaljavam to, ili ću da krenem nešto drugo. Počeo se bavim u klubu u kome sam najduže proveo vreme, znači u Hagu. Mada sam ja u toku igračke karijere, jer je naša omladinska škola u Hagu bila pored našeg trening kompleksa, često dolazio i išao da gledam utakmice mlađe kategorije, tako da sam već napravio neki odnos sa ljudima koji rade tamo, sa direktorom omladinske škole, sa koordinatorima, sa trenerima. I kada sam ovde završio karijeru, ja sam bukvalno otišao u Hag kod koordinatora omladinske škole i rekao, on se zove Polo, rekao, Polo, ja bi da probam da radim kao trener, ako možeš da mi pomogneš. I tako sam krenuo. A kako je tekao razvoj tvoje trenerske karijere od početka, od tih mlađih timova pa sada do prvog tima? Tekao je, ja mislim, jednim pravim putem. Znači, ja sam krenuo kao volonter. Znači, zato što sam došao tamo, rekao sam da li bi mogao da mi pomognu nekako da ono sve ko važi, dok sam završavao te licence trenerske. Prvo sam krenuo kao pomoćnik u ekipi ispod 17 godina, znači tu sam već počeo, jer trenerski posao i fudbaler, to su totalno dve drugačije stvari, jer mislim... To je u svakom sportu. Naravno, znači to nema veze jedno sa drugim, znači ima veze zato što je isti sport, ali totalno drugačije da će sfera i tu sam krenuo da, ajde kažem tako, učim taj posao. Godinu dana posle toga sam dobio samostalno da vodim ekipu ispod 15 godina. I iskreno ti kažem, to je možda najlepši period u mojoj trenerskoj karijeri do sada. To su momci od 13-14 godina koji upijaju sve što im kažeš, da možeš mnogo da eksperimentišeš, a da oni to ne primete. I većinu stvari koje dan danas koristim kao trener sam u tom periodu naučio.
I poslije tih ispod 15 godina vodio sam ispod 17 godina isto kao prvi trener i onda 3 godine ispod 19 godina, tako da je nekim prirodnim tokom tekla moja karijera. Kako si došao do prvog tima onda? Koji je bio prvi tim u kome si postao trener? Da li pomoćni ili glavni? Ti nisi bio glavni trener, bio si pomoćni trener. Ne, u prvom timu sam pomoćni trener prošle godine, znači sam bio pomoćni trener Vitesa. I tu sam došao zato što je moj tadašnji trener prvog tima Vitesa, Hank Fraser. Mi se znamo godinama, on je ranije bio i trener u Hagu. I dok sam ja bio trener mlađih kategorija Haga, on je bio prvi trener Haga i mi smo konstantno morali da imamo komunikaciju, tako da je on vjerojatno nešto video u meni i pitao me da li bi mu bio pomoćnik u Vitesu, što sam ja naravno obe ručke prihvatio i prošle godine smo radili u Vitesu i od sljedeće godine smo, on je prvi trener Sparta iz Rotterdama i ja idem sa njim isto kao pomoćni trener. Koja je razlika u razvoju mlađih fudbalskih generacija u Srbiji i u Holandiji? Pa razlike mogu da budu na više nivoa. Znači, da li je to infrastruktura kluba, da li su to selekcija igrača, da li je to scouting, da li su to način treniranja. Znači, ja mogu... Možda najbanalniji način je organizacija kluba. Trening centri gdje ti momci treniraju i šta se za njih tamo sve, ajde da kažem, kakve uslove imaju da bi postali fudbaleri i ovdje. Znači ovdje, ja mislim, što toga tiče, mnogo teže nego tamo. I onda kada vidiš koliko momaka i dolazi i dan danas iz ove Srbije, koliko talenata imamo, ja mislim da, naravno, može uvijek bolje, ali u odnosu na Holanđane koji imaju takve uslove, ne zaostajemo mi mnogo što se tiče talenata, ali naravno, zaostajemo u nekim drugim stvarima. Dobro, a kakav je odnos, recimo, roditelja sa trenerima ovdje u Srbiji i odnos roditelja i trenera u Holandiji, kad pričamo o tim mlađim timovima, koliko se oni mešaju u posao, pošto to ovdje je veoma, veoma veliki problem, ta neka, možda da kažemo, i kultura je drugačija i što si rekao malo pre, organizacija kluba i sve ostalo. Pa pazi, ja iskreno, kao i ti, čujem od raznoraznih kolega ovdje da je to veliki problem u Srbiji. Ja iskreno taj problem nikada nisam iskusio ili nisam osjetio u Holandiji, jer je to tamo striktno odvojeno. Znači, čak i kada, pošto tamo imamo svake godine evaluaciju igrača, naravno, ne može svake godine isti igrač, ako nije napredovao, da ostane da prođe u drugu selekciju. Naravno, imaš na kraju godine razgovore sa roditeljima i sa igračima. Nijedan roditelj ili igrač ne voli kad mu saopštiš da, slušaj, sljedeće godine nisi više ovdje. To nije prijatno, ali nikada, evo ja koliko sam već 5-6 godina u tim mlađim kategorijama, nikada nisam imao ni jedan jedini problem, a kamoli da neko mešanje roditelja u naš posao. Naravno, oni uvijek mogu da imaju svoje mišljenje i da traže razgovor, naravno, koji se zakazuje. Znači, ne može da ti dođe roditelj na sred danas, kaže, izvini, možemo da pričamo. To ne postoji tamo. Tačno se znaju dani kada oni mogu da dođu. Ali nisam imao nikada taj problem, što imao sam tu sreću. Ajde da kažem, znači da ne moram da se bavim tim stvarima. Kako izgleda jedan tvoj radni dan u radu sa prvim timom sada? Pa evo, reći ti, jedan dan u zadnjem klubu kako izgledao, zato što ja živim u Amsterdamu, a klub u kojem sam radio je u Arnhemu. Ustanju u 6 ujutru, vozim za Arnhem, to je nekih 45 minuta, dolazim tamo, imamo prvo razgovor sa trenerima, sa fizioterapeutima, znači moramo da znamo kolika je selekcija dan za trening, mada sve mi to već pripremimo dan ranije. Doručak, priprema treninga, izlazak na teren, naravno priprema terena, trening, vraćamo se nazad,
ručak, onda su momci, neki moraju dosta, naravno, ako su povređeni, ako imamo dva treninga, naravno, i onda imaju kasnije još jedan trening. Imamo, posle ručka imamo analizu tog treninga i spremanje treninga za sutradašnji dan. Naprimer, rekao sam ti, kada ustajem u 6, ja se vraćam nekada kući oko 6-7. Tako da je vrlo intenzivan dan. A pošto si toliko zauzet, a nekad si se profesionalno bavio sportom i sad se baviš sportom kao trener, šta ti radiš za sebe da se održavaš u formi? Pa posle fudbalske karijere, kao što znaš, pošto ti si u tom sportu u borilačkih veština, ja iskreno bio sam se ozbiljno, da kažem tako, žargonski napalio na taj sport. Na koji? Na boks? Na boks i kickboks. I pošto imam dosta drugara, Holanđani su vrlo poznati u kickboksu, s kojima sam redovno trenirao posle karijere. Čak sam imao i dva amaterska meča u kickboksu. A jako sam ponosan na tebe zbog toga. Tako da, pa na sve načine, znači, da li je to boks, kickboks, teretana, dizanje tegova, crossfit, čak ono, najobičnije trčanje. Kad sam ovde u Beogradu treniram sa tobom. Tako da, veoma je teško posle fudbalske karijere održati formu, ali pokušavam na sve moguće načine. I poslednje pitanje za kraj, pošto je sad za par dana počinje svetsko prvenstvo u Moskvi, to jest u Rusiji, kakve su tvoje prognoze za uspeh Srbije na tom prvenstvu? Pa ja kao i svaki Srbin očekujem najbolje, naravno. I sve zavisi od, ajde kažem, to isto kliše, od prve utakmice, ali stvarno je tako. Mi smo glupi sa Brazilom, a ja iskreno mislim da će to biti jedna od naših, možda i najlakših utakmica. Zato što protiv Brazila manje više oni mora da pravi igru više nego mi, tako da nadam se najboljem, ali kad pogledaš ovo svetsko prvenstvo, kakve ekipe su tamo, bit će veoma teško. Poverty.